Kako bre ne znaš ko je Marica? Kako bre ne znaš ko je Marica? Kako smeš da ne znaš ko je Marica? Ćao svima ljudi, moje ime je Cone i u današnjem videu pričamo o čudnim stvarima koje rade deca. Svi smo mi nečija deca, neki od nas su malo veća, neki od nas su malo manja deca, ali uglavnom svi smo deca i svi smo radili razne čudne stvari kao mali i sad ćemo da pomenemo neke od najzanimljivijih stvari. Za ovaj video pomogli ste mi vi sa vašim komentarima, tako ako želite još ovako nekih skečeva sa vašim komentarima, obavezno lajkujte ovaj video za još. Pa da počnemo! Ako ovo nekad niste radili, vi niste deca. Kako ja pričam, kada kapiraš? Mala Marica se slikala sa tim lukom iz vrtića, razumeš? Kapiram ja sve to, bura, znaš, ali... I sam si svestan da Luka ima više igračaka od svih nas, mislim. Nije ni Marica glupa riba, kapiraš? Da, da, da. Svi smo mi nekad ninđe. Ovo sam najviše voleo da radim. Ko je ovaj Marko i zašto ti šalje ovakve poruke? Alo, rediraj to. A kad će meni Marica da šalje takve poruke? Prvi razred je uvek bio težak. Ako je 2 plus 2 jednako 4 i 2 puta 2 jednako 4, kako onda 3 plus 3 jednako 6, 3 puta 3 nije 6? Ovo ja nisam radio, ali... Ok. Av. Mjau. Mjau. Čekajte. Sad može. Idemo, brate moj. Sipaj. Još. Ovo je za Maricu. Za Maricu. E, to rade kad se već malo napiju sa onim sokom od jabuke. I to izgleda otprilike ovako. Ma brate, slušaj me. Ona nije ni bila za mene. Znaš onog Luku iz Drugo 2? Pa normalno da ne znaš kad je nebitan skroz. E, taj Luka, on mi je smuvao Maricu. Kako bre ne znaš ko je Marica? Kako bre ne znaš ko je Marica? Kako smeš da ne znaš ko je Marica? Popima. Popima. I to je bilo to što ti čovjek gledali, nadam se da vam se video, ako jeste, ostavite like na ovom videu. Kako smeš da ne znaš ko je Marica? Ako ste novi na kanalu, ostavite subscribe i zapratite me na Instagramu, tamo možete vidjeti neke od mojih sjajnih slika koje izbacujem svaki dan. Maricu nećete moći vidjeti tamo, Marica je više na Lukinom profilu, ali nebitno sad to. Uživajte mi u ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu sutra i pozdrav!